Bojkot izbora? Da, apsolutno da. I ako me pitate zbog čega bojkot, pa ja bih, imaju dve moguće stvari. Prva koju bih ja istakao je moralni razlozi. Znate, ja kao građanin, Dušan Teodorović, ne mogu da dozvolim, hoće da bude verovatno prvi put da ja ne učestvujem na izborima, ne mogu se setiti, tačno mislim da je prvi put, ne mogu sebi da dozvolim da učestvujem na ovakvim izborima. Gde me lažu, to je teška reč, ali moram da je upotrebim, i gde će da se vrše prevare, gde će da se krade i tako dalje. Znači, mi svi znamo jednu trenutnu medijsku sliku u Srbiji i scenu. Ovo što vi ja pričamo, ljudi u Vranju ne mogu da gledaju. Ili, ne znam ko, jel? Ljudi u Zaječaru, vi nemate nacionalnu frekvenciju, jel? Nemaju mnoge druge televizije, ali neko ko je ipak mnogo veći od vas, naprimjer, N1, jel? Zašto neka takva televizija ne bi imala nacionalnu frekvenciju? Ja to ne mogu da razumem. Znate, vidite, jer Aleksandar Vučić je godinama u ovom poslu i on zna da RTS i Happy i Pink i tako dalje, te televizije koje imaju nacionalnu frekvenciju, ako ih on drži pod kontrolom, on svom biračkom telu šalje poruke kakve želi da šalje. I sad to biračko telo apsolutno zna, ne zna skoro ništa o aferi Krušik. Pitanje koji broj ljudi zna da je zatočen Aleksandar Obradović, šta se zna o aferi Megatrenda, o doktoratima, o svim aferama sa kojima se susrećemo, o Jovanjici, kako li se zove, tamo skandal sa marihuanom i tako dalje. Znači, ako govorimo o fair izborima, moraju građani da dobiju informacije. Znači, prvi uslov, Aleksandre Vučiću, nećemo da izlazimo na izbore, nikada, dok ne bude bar jedna televizija sa nacionalnom frekvencijom gde svi mogu da pričaju sve. Možeš i ti da dođeš da pričaš. Ali zašto se meni dopada, ja sam drugi put kod vas na televiziji, ja sam pregledao ko je sve tu bio. Bili su razni ljudi. I tako mora jedna ozbiljna televizija se ponaša. Znači, da zovete različite sagovornike, ljude koji imaju različita uverenja. Otvoreni smo. Jeste, ja mislim da je to jako važno. Znate, za razvoj demokratije u Srbiji, za izgradnju boljeg društva.